Evo ga 533 u akciji, šoder. Teranje šodera, bat. Da vidimo voda, samo u kakvo je stanje, ima li vodu? Ima vodu. Ima, ručka. Nije antifriz, teče nam hladnjak. Evo ga, 533 će da tera. Ovo neće da tera. Zeza me. Krećemo polako. Prikolica je lepo natovarena. Poprilično. I moj 533 ovaj put u akciji. To je to. Vozim.